Zdravo svima, ja sam Ilisa, dobrodošli u moj novi video. Kao što možete vidjeti u pozadini, mi smo na plaži, na moru smo i danas smo odlučili da vam snimimo jednu društvenu igru koju je Helena jako, jako želala da kupi. Ona se zove Gas Out i ovdje imamo ovaj... Prdrž, to je Gas Zeleni Out. Put. Imamo karte. I imamo karte. Sad ću da vam objasnim kako se ovo igra, jako no, interesantno. Znači, imamo karte od 1 do 5 i ako vam se napravne, na primjer, padne broj 2, vi 2 puta morate da stisnete na ovo. I onda kad pritisneš 2 puta, onda se možda čuje... Znači, kome se prvi... Ko prvi dobije ovaj zvuk, taj ispada iz igre i imaju dvije posebne karte. Jedna ovako i pobjednik dobije jedna... sladoled. Da, pobjednik dobije sladoled. Ovako sa dvije strelice menja se krug, to jest ako Bog na primjer prvi igra, promeni se krug, onda Helena prva igra. I imamo, ako izvučemo ovaj X, onda preskočem ovaj... da stisnem na ovaj Gas Out i pobjednik je onaj koji ne dobije ni jedan prdrž, tako da, eto, igrat ćemo dva puta, čisto da doberemo dva pobjednika, možda na nas je troje. Meni uživim Ajde, baš ti sada vidimo, tako da možete da krenemo. Ajde, ko će prvi? Ajde ti, sad ja ne ove karte što su bile ovdje. Ja ću prva. Ajde, Helena, ću prvo se najmlađe, ajde. Ja sam dobila tri. Stisni ga. Opa! Eto, dobro. Ti si tri. Isto broj tri, ja? Jedan, dva, tri. Ja dobijam zamenu, samo što nismo igrali pravilno. Prvo ste, prvo, znači sad Bogdan igra, jel tako? To. Ajde. Dva puta. Sad igram ja. Bravo, jedan. Dobila sam broj jedan. Jedan. Ajde ti sad, Helena. X, Helena preskače. Pritiskanje Gas Auta. Jedan. Bogdan je ispao iz igre. Sad igramo mi. To si prdo sud. Mada bolje možda da igramo dok ne potrošimo sve karti, onda ko ima najmanje tih prdrža. Ja imam jedan X sad. Dobro, može. Bolje tako. Svako računa za sebe prdrža. X. Ajde sad ti. Zamena. Znači sad ti igraš ponovno. Ja? Da. Promijenili smo klub. X. Ja sam dobila broj 1, tako da. Sad ja. Evo ga, 3 sam dobila. Dobro, nisi malo glasnije, pošto se ne čuje od... Ja sam dobila broj 4. Ajde. Sad. A sad bi trebalo sam ja da igram. Nema veze. Ja igram sad. Preskačem. Iza ti se pata. Menjam smer. Kako sad ide smer? Ako si ga proigrao? Sad Helena. Ajde. Četiri. Promjena smera, znači sad Bogdan igra. Da. Sve jedno, onda ovako ide. X. Ajde sad ti. Sad bude pet. Zamena. Znači sad Bogdan igra. Zamena. Ajde sad ti igraš. Jedan. Sad ja igram. Zamena. Znači sad Bogdan igra. Zamena. Znači sad, ako je kretalo da, da sad... Aha, dobro, sad Helena. Valjda. Dva, sad će dobro. Tri. E, nema šanse, ja sam... Na zadnjem, nije fair. Kad si ti kjer. Ajde, dva. Ajde, dva put. Idemo, bre! Nije problem. Ja jedan put. Ajde, sad ti. Čovječ, da ovo napadne. Dva puta. Aha. Ajde sad ti, izvini, slušao sam vidjela tvoje karte. Tri. Da, mislim, tri. Dobre! Četiri, au. Dobre! Ovo napeto se. Sad kad meni pavne pet, za mene. Znači sad ti pogoniraš. Jedan. Dva puta mi je prdno ovaj zeleni. Helena vodi, Helena najmlađa i ona ništa. Ajde sad ja. Jedan. Ajde. Pet! Au! Jos! Pet! To! To! Ajde sad ti. Sad će meni pet pasi. Menjam smer. Znači sad igra Helena. Da, menjam smer. X.
Jedan. Ajde ti sad. Ups, uzem si dve. Jedan. Jedan. X. Jas. Jas. Ajde. Pet. A ne. A ja. Prdni, prdni, prdni. A, nije prdni. Tri. Sad kad tebi ponovno. Treći put za redu. I ti će ja da budeš sam... pobednika. Sad ja četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Aj sad ti. Jedan. X. Ja non stop pokazujem. Ja. I ja sam dobila X. Jeje. Ajde. Ej. Jedan. Ajde, klik u jedan. Sad ti. Kalbu su... Četiri. Dobre, nije prdno! Dva. A provali koliko ovde karti ima? Ja. Jedan. A, da, imaš više sreći nego pameti. Četvrti put za redom. Četvrti put ovim prdom sam izdala ni prdno. Ajde, da ti, Helena. Bog ne je svakako izgubio, sad trebamo nas... Ja sam dobila pet! Pet. I Milica. I ja sam dobila jedan. I nema dalje. Sve smo karte potrošili. Sve još pila. A Bogdan je imao četiri prdeža. Znači, ti si imala jedan. Četiri ovih. Ja sam... Onda ja sam imala četiri. Jedan ovaj. Ja. A ja sam imala nula. Imala si više šeće nego pameti. Tako da Helena dobija sladoled. Da isključim malo. Koje ćeš? Kaj sad kad uzne onaj King, brat? Tako da Helena je pobedila, najmlađa. Pobedila je, ovo je više na sreću nego inače po logici. Zato je jako zanimljivo jer nije svaki put ti si pobednik. Tako da, prošli put sam bio jako cijeli. Nadam se vam se svidio ovaj video, kada ste lajkite ga, subscribeujte se. Uglavnom, ja sam u Tiftu, tako da ako još neko u Tiftu, slobodno pišite dole. Biću ja tamo. I 15.000 lajkova. I onda snimamo nove društvene igre. I mi se vidimo sledećeg puta. Ćao! Pus! Ćao!